Dobrodošli u novu epizodu serviranja. Odbojkašice Srbije će na olimpijskim igrama u Parizu juriti jedino zlato koje im nedostaje. Uoči početka takmičenja mi se prisjećamo priča koje su se dogodile u Tokiju i u Riju, kada su osvojeni bronza i srebro. Već kod olimpijskih igara u Riju, šta je prvo što te asocira na olimpijske igre baš tamo kad ste igrali? Druženje. Iskreno, druženje je to... Ta hemija koja je bila među cijelom srpskom ekipom, nebitno koji sport je u pitanju, kako smo svi navijali jedni za druge, kako smo se bodrili međusobno, to je posle svakog uspeha nebitno ko se takmiči u tom trenutku, bio je doček ispred zgrade. Svi smo navijali jedni za druge i to mi je nešto eto, što će mi ostati urezano, jer stvarno je bilo, eto, kažem, ta atmosfera neverovatno lepa i verujem da je to bio jedan od glavnih razloga zašto smo zapravo bili tako uspešni u Riju, jer smo zaista dosta medalja osvojili u tom trenutku. Jer i ne samo u timskom sportu, nego generalno ta hemija, atmosfera koja se ima među igračima i ljudima, generalno je nešto jako bitno, tako da eto, verujem da nas je to nekako podiglo da osvojimo toliko medalja. Pričaš ti to o toj međusobnoj podršci, motivaciji, ali koliko ste vi osjećali pritisak pred svako takmičenje, nekako se uvek od sve grupe sportista zna od koga se očekuju medalje, odbojkašice su uvek tu. Uvek favoriti. Da. Pa da, pritisak je uvijek negde prisutan, ali mislim da su sve devojke, generalno ja dok sam bila sa njima, dovoljno iskusni, svi smo iskusni da možemo da taj pritisak negde stavimo sa strane i da prosto fokusiramo se na ono zbog čega smo došli tu. Da igramo, da ostavimo sve najbolje na terenu, nebitno ko je sa druge strane mreže, pa se fokusiramo na našu igru. I eto, da kažem da nismo nešto pretarano osjećali taj pritisak. Bilo je predivno u Brazilu, dosta divnih imam uspomena odatle. Recimo, sećam se, svakom sportisti ono što kaže san da doživi olimpijski igra, ali to stvarno jeste. Ti si u tom nekom kolektivu, na primjer, kad sam bilo u Pekingu 2008. Rafael Nadal mi otvorio frižider i da pitao me koji ćeš jogurt, znaš, rekao, daj ove jagode. Onda, kad sam kretala na finale, idem sa Tonijem Parkerom, francuski košarkaš, i on ide na utakmicu, razgovaramo s kim vi igrate, srećno, tako. Znaš, interesanti su ti susreti sa sportistima koje vidiš samo na televiziji. Nole, nevjerovata, ne mogu njega da ne spomenem, koji je stvarno 2016. imao je veliku povredu, sećam se i toliko se mučio sa tim. Pored toga, on je želeo da igra došao na olimpijske, rizikujući kasnije njegove turnire i često je dolazio kod nas, skupljali smo se u nekom... Ko teče dolazio, tako. Da, pa, da, ali nije, družio se više sa nama, da. Skupljali smo se u tom nekom, da kako kažem, holu i igrali smo pantomime i tako sa Noletom, tako neke igre, tako da svašta to bilo zanimljivo i košarkaši su bili dobri te godine, oni su uzeli srebro, pa vaterpolisti iz jednog ponora su bili, su izgubili skoro sve, kao Feniks su posle uzeli zlato, mislim, divno, da. I košarkašice, mislim, prosto je bilo neverovatno, one su uzele bronzu, mislim, te godine, tako da jako i ceo taj povratak. Odlazak u Rio avionom, svi onako zajedno idemo, još onako svi ćutljivi, ne poznajemo se, onda povratak nazad je bilo žurka u avionu. Svi slave. Da, svi, da, baš je bilo. Te devojke su pred olimpijske igre u Rio došle neverovatno motivisane, ali stvarno neverovatno motivisane, ne znam. I ona Stevanović imala na svom, kako se to zove, screen serveru telefona, imala zlatnu medalju olimpijskih igara. To je sve vreme bilo tako. Kako smo mi počeli trening, kako sam ja krenuo da radim testiranja, rezultati, obično kad one dođu, budu negde 10 do 15% od najboljih rezultata, što je normalno, dođu iz play-offa, neke možda nisu duže trenirali, u play-offu se ne trenira tako, sve zavisi ona koja je igrala, je možda malo umornija, ona koja nije igrala, nije mogla da ima određeno opterećenje u tom trenažnom delu, one su došle negde otprilike 5 do 10%, svaka je došla na te pripreme, znači na početak samog pripremnog perioda, što je već meni onako bilo, čekaj, stani da vidimo gde smo, šta smo, krećemo pripreme da radimo, sve prave najbolje rezultate, znači rekorde prave, i morfološki, i ne znam, skokovima, i stvarno su fenomenalne. Ja prilazim u jednom trenutku, Terza, kažem, Terza, nikad se u životu nisam plašio, sad se plašim. Boriš se sa samim sobom,
probiješ sebi limite, praviš nešto što nikad nisi napravio. Tako da, da taj motiv, meni nikad nije bio problem, stvarno mi nikad nije bio problem. Jeste u nekim momentima zaista bilo teško i naterati se na trening i putovati i ne znam, hiljadu tu stvari ima, ali kad posle sagledaš, kad brzo posle, to prođe. Brzo to jako prođe i to bude, to, zaboraviš one teške stvari i ostane samo ono što si, jel te, napravio, osvojio, što je bilo lepo. Pa iskreno, meni su olimpijske igre najdraže. Mm-hmm. Nekako to mi je, sam taj sistem takmičenja i takmičenje je po meni onako posebno, svaka naravno medalja mi je draga, ali ona ima neko posebno mjesto, bez obzira što je srebro i što je tako kako je bilo, ali generalno same te kvalifikacije i prvi put da smo se direktno kvalifikovali kroz taj svjetski kup, jer zaista je, zaista je zahtjevno takmičenje. To isto bilo je, mislim, u Japanu. Jeste, Japan 2015. Jeste, i to je, ja mislim, slagaću, ali možda 9, 12, 13 utakmica za 16 dana. Ti igraš svaki dan, pa i dan pauze, menjaš grad. I smo i mi tu onako borili se iz utakmice u utakmicu, borili se i izborili, kao, ha, super olimpijske igre. I onda sami te pripreme za olimpijske igre, ono kao lepo, mislim da je bio bar. Mi smo volili mnogo, dve godine smo bili dole u baru, dole nam je bilo super, onako na moru, bez obzira koliko se namučiš na trening, ono, izađeš napolje kao kafica pre ručka na suncu, naočarice i to. Baš smo uživali, nekako smo imali taj ritam. I i kažem opet, otišli smo u Brazil, pre toga na neki turnir i na tom turniru isto bilo, to jest prijateljski smo igrali sa Brazilom, nije bilo slavno, bilo je kao, ništa, kako to. Ali izgleda već, je dobro kad se gube prijateljski, nekako uvek posle toga. To mi stalo kažemo, ako izgubimo trenu, ako smo katastrofa, bit će dobro. Tako da, nekako, kažemo, to olimpijsko selo i svi u jednoj zgradi, i svi sportovi, i svi se međusobno znamo i mnogo je lepo, zaista. Prelepo je. Ne može, mislim, ne može se opisati. Sad ono je kliše, ne može se opisati posebno osjećanje, ali zaista jeste. Zaista jeste nekako, kažem, i taj ručak kada ideš u tu halu koja je 7 minuta hoda ili 10, znači se naravno uvijek smešta na nekom drugom mjestu, i ta hrana koja i nije nešto, pa onda nosiš u sobu, pa Terza se tarase, šta nosite sad kiše, ne smije da sjede, pa ti onda kriješ, pa onda uvečer bi da se družiš, malo da pričaš, ono ne može, mora povečer, i oni igraju sutra, mi igramo preko sutra, jedan trening, drugi trening, prevoz, kasni, ne kasni, video, milion stvari, vidiš druge sportiste, pa bi sa njima da porazgovaraš i tako, zaista je super. Pa mislim, osvojiti olimpijsku medalju koju god je prosto jedno sveopšte ludilo. I to isto ne mogu rečima da objasnim, jer ja do samog Rija i te medalje nisam imala predstavu šta su olimpijske igre. Jer sam bila, da kažem, mala. Mislim, bilo je i ranije bila sam i u Pekingu i bila sam u Londonu, ali nekako je to tek kao da se poklopilo. Tek je sad dobilo tu težinu i tek sam ja sad osvestila šta su olimpijske, pričam sad o sebi, kao meni samo i moj osjećaj. I tek je ta to dobilo tu, tek sam ja tad shvatila koliko težinu to zapravo ima. Ali jeste, i ta godina je bila jako lepa. I vesela, i po tome pamtim i te pripreme u baru što su bile, i nekako je bilo jako naporno, jako je bilo naporno. Sećam se i tih priprema sa Vanjom. Ja, ranije ste otišli u Brazil nešto? Da, jeste. Ranije smo otišli taj deta, njihova centar. Da. I sećam se da je u tom centru, sad kad smo ga pomenuli, da je bila jedna velika slika, ne znam sa kojim odbojkašima, jer ja ne znam nekad kako mi se dete zove, kamoli koja odbojkaš. Stara je slika, dvojica njih, sa jedan drži medalju u zubima, jedan ovako stao sa strane, slika se. I ja onako da kažem, ne iz zezanja, ali kažem, Tijani, bez napora ikvog, da ćemo sad mi to osvojiti, da će to biti zapravo, da će se to desiti, ja kažem, aj reko, slikaj ovu sliku da se mi slikamo ovako kad... Ali nisam pomenula medalju uopšte, to je sve tako spontano bilo. Ja to stalno prepričavam, sad ću se vjerojatno opet nježiti. Polufinale sam Ameriku. Igramo Maracanazinho, znači to je
ne znam koliko stane ljudi, 10-15 hiljada ljudi. I sad sećate se kako je ta utakmica išla, ne znam, lomi se rezultat. I sad je u jednom trenutku kako sam sedeo u publici, oko mene su glavno Amerikanci. I sad oni kreću, ono, USA, kako oni navijaju, USA. I ja sad gledam levo, desno. I od jednog trenutka kreće cela sala. Evo, nešto se ovdje. Ovo, cela sala, bukvalno, leo, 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 Serbia. Ali cela, evo, nešto se, majke. Ovo, počinje, znači, ono, opšte jedno ludilo. I kad se završila ta utakmica, to je bilo nenormalno emotivno pražnjenje. Stvarno, nenormalno emotivno pražnjenje kod svih nas. Znači, to sadašnji sekretar saveza Ivan Krežević preskače one reklame, scout ostavlja ono sve živo, svi trčimo, ima i ta slika gde se ono bacamo, ono, mislim, to je ludo, devojke plaču, ono, ulazim u selo, to završilo se kasno, ta utakmica, celo selo, taj deo gde smo mi, znači, ono, nas dočekuje, aplaudira, znači, stvarno jedan onako sa puno emocija. Posle one pobjede nad Amerikankama i predfinale, koji je osjećaj? Da. Sećam se da sam sedela, mislim svi smo naravno sedeli, pošto imaš da, veliku terasu smo imali u sobama tamo u selu i onda smo svi sedeli, naravno u pivce uzmemo kao Vanja ide, ne, morate BCA da pijete, znaš, oporavak sutra, kakav BCA, pusti me, jer kao mi smo, znam da smo, kao ne možeš, umora si, naravno ispražnjen si, sve to onako vruće u glavi i naravno sve poruke koje si primio i pozdrave i podršku, nisi svestan u tom trenutku, naravno, samo ti je drago, pred svega što si pomedio jednu veliku Ameriku, gdje smo mi od njih izgubili u grupi. I evo jedna anegdota, sećam se da sam napravila ovako na parče papira, sveske sam uzela i napravila kao tabelu s kim smo igrali sve i završite jedna utakmica, ja crvenim markerom prepišem rezultat, ta. I bila je protiv Amerike i ja naravno prekrižim, napišem 3-1 izgubile, ali napisala na engleskom see you soon. I, ne mislim, to je meni tako spontano došlo, stvarno na kraju ja i dalje čuvam taj papir. Posle su došli u polufinalu i desilo se to što se desilo. Tako da, kažem, pogotovo kad pobediš takvu jednu selekciju na tako važnom takmičenju, tako važnom periodu i trenutku, tek sada znam to da cenim i da kažem, stvarno mogu te neke to što nosiš u sebi da prenosim sad na decu. Da, evo, pominjemo olimpijske igre, slika iz Rija kada je osvojeno srebro. Koja tebe sećanja vežu za čitav taj turnir i za eto osvojenu prvu olimpijsku medalju za odbojkašice? Da, pa meni je jako bio emotivan taj turnir zato što sam znala da mi je to posljednje što ću igrati sa reprezentacijom i naravno da sam, jako sam žela da to završimo sa medaljom. Tu smo uzeli srebrnu medalju, ali nekako je ostao žal da smo mogli više i to mi je krivo. Igrali smo sa kineskinjama u finalu, a pre toga smo ih pobedili u grupi. Ako se ne varam, i te godine isto smo igrali nešto u Kini gde nije bila ekipa koju ne možemo da pobedimo, kao recimo Ameriku koja uvek nikad nam nije ležala, dok sa kineskinjama smo mogli. Tako da eto, to je ostalo na kraju neki žal sa olimpijskih igara. Međutim, onda kad smo došli u Beograd, bile smo svesne šta smo radili, ja sam sad svesna te olimpijske srebrne medalje, neverovatna stvar. Bile ste na tom balkonu više nego i ko ja mislim. A da, to jeste. Pa bude prvo trema da li ću morati da pričam nešto, da li ću morati reći nešto. Se obratiš. Naci, kako da, šta da kažem. Kako da, mi se ne trese glas kad izađem pred onoliko ljudi, ali to mi bude iskreno prva pomisao. Da li će me neko nešto pitati? Ali izaći gore na taj balkon je, opet kažem, mora se doživjeti to i mora jedno onako, kad onako otpustiš sve one terete koje si imao, celo to takmičenje i kad napraviš rezultat i sve se to sklapa u tu jednu emociju koja ne može da se objasni stvarno. Pa kad vidiš taj narod, pa kad znaš da su tu ljudi koji su ti dragi došli da te podrže i cijela nacija i gomila njih koja prati to i deca koja će sutradan isto igrati taj sport, to nema cenu. To je moje pitanje bilo, znači ti si već neko ko ima iskustva igranja olimpijskih igara. Osvojenu medalju. Tako je. I
koji je osjećaj biti deo jednog tako velikog takmičenja? Pa to je nešto onako što ja mislim da, da ono svaki sportista negde, svaka medalja i takmičenje i to je sve jako lepo, kao te olimpijski su uvek nešto zbog nečega posebne. Da li je to što su svi sportovi, što je nekako i to druženje i nekako to, taj osjećaj i to kao života u tom selu gde smo svi zajedno, gde možemo da sretnemo ono, ne znam, najpoznatije sportiste sveta, gde možemo da sretnemo Novaka Đokovića i da popričamo sa njim. Svi znamo kakav je genijalan čovek i koliko ima strpljenja i negde ono, ja ne znam odakle mu onoliko ovaj, želje i volje da se svakim nekako i da se slika i da popriča negde i nama je dao neke savete u nekom trenutku. Tako da mislim da je to stvarno poseban osjećaj. Dobro, nameće se pitanje koje savete. Ali da. Ja, pa dobro, da, to sad ne bih smela da otkrivam. Ali stvarno, onako, sa puno podrške i negde onako kao jedan šampion, kao neko ko, ja mislim da niko ne može da ga dostigne, ovaj, onako da je stao popričao sa nama i negde nas je više bilo onako sramota da ga zadržavamo i da mu oduzimamo vreme, ali on stvarno nijednog trenutka nije imao problem s njim i čak i on. Pitajte me slobodno ako vas nešto zanima, ako nešto treba, tu sam. A kada pričamo o olimpijskim igrama, ti govoriš koliko ste se družili u Riju, evo gledamo slika iz Tokija, koliko je bilo drugačije to iskustvo s obzirom na sve što se dešavalo oko koronavirusa, da nije bilo to navijača, da nije bilo dozvoljena normalna komunikacija. Verujte mi da je u Tokiju bitnije bilo da ponesemo masku, da ponesemo maske, nego da ponesemo patike za trening, za utakmicu. To je neverovatno. Znači, ti kako se pojaviš bez maske, to odmah skače njih desetoro, gde ti je maska. Znači, bukvalno, zaboravi patike, zaboravi dres, samo masku nemoj zaboraviš. Sve nekako bilo jako čudno. Pravile su se neke distance među ljudima, svi su se nekako plašili, što je bilo i normalno u tom trenutku. Znači, svi su se plašili, ako se jedan u našoj ekipi razboli, ti završavaš takmičenje. To je bio neki strah u glavi konstantan, tako da ovaj, osjećalo se to sve vreme tokom olimpijskih igara. Ali ja mislim, hvala Bogu, sve se to završilo kao u najboljem mogućem smislu, tako da, ovaj, eto. Uzeta medalja. Da. Uzeli smo medalju, da. Koliko je u tim uslovima teško fokusirati se na same mečeve, pogotovo na početku? Pa dobro, da, verovatno je negde onako više tih nekih distrakcija i možda, ali mislim da kad se uđe u salu da se sve drugo zaboravi. Možda je ono što se u selu dešava interesantno i baš to sretanje raznih tih ljudi, sportista, prepoznavanje, ja ovo je ono i ovo, to je onako zanimljivo i zabavno, ali onda se uđe u salu i sve se zaboravi, tako da mislim da tu nema. Mislim, svi smo profesionalci, tako da mislim da to nije problem. A kako je trenerao, je li Terza je bio u Tokiju? Tako je, Terza. Kako je Terza uspeo s vama da izađe na kraj, ovaj, da ne lutate po selu i da... Terza kako je uspeo? Pa, kod Terze Ospus. Se sve znalo. Aha. Kod Terze smo, ovaj, stvarno, on je napravio sistem i napravio je negde... Znalo se stvarno šta sme, šta ne sme i mislim da niko od nas nikad nije pokušao da negde... Da ide van toga. Da proba nešto. Bolje ti je nemo ja. Da. Nije on nikada nama nešto to puno govorio, ali mislim da je on negde svojim stavom i autoritetom, da je to svima bilo vrlo jasno. Mislim, ja se sećam ono, kada sam došla u reprezentaciju i... ništa on nije došao i rekao, ne znam, nama mlađima vi sad ovako treba da se ponašate, ovo sme, ovo ne znam. Gledale smo, upijale, pratile šta se dešava i ako ne daj Bože nešto ne uradimo kako treba, bilo nam je ovako stavljeno do znanja. Vrlo brzo saznaš. Vrlo brzo, da. Tako da, kod Tereze je to bilo, nismo smele mnogo da se igramo sa njim. Da, a kako je bilo to sve organizovano tu u Japanu, da se malo vratimo na te olimpijske igre? Mislim, da, bilo je čudno. Da, bilo je čudno, nije bilo publike, u tom trenutku smo nosili maske, negde kao nije bilo tog nekog spajanja kao među ljudima, trebalo da se drži distance i sve te ovaj, stvari, tako da, eto, možda zbog toga bilo malo, popio malo vode. Osveži se. Bilo. Šta je s glasom? Alergija neka, vrlo. Ode glas. Ovaj, da.
da, falilo je toga možda da eto, možemo da se ponašamo normalno kao što smo se do tad i posle toga ponašali, ali što se Japanaca tiče, ono, kod njih se zna da je nekako sve da na mestu, ali moram da se požalim da nam nisu dobro čistili sobe. Eto. Morala sam da uzmem usisivač u svoje ruke. A ko ti je bio cimerka? A ja sam bila sa Bjankom. Aha. Bjanka i ja smo cimerke, da. Jeste uvek cimerke. Da, to se vidi, bojim se. Da. Znači vas dve ste u paketu uvek, jel tako? Da. Dobro, osvojena je medalja tamo. Jeste, da. Tu smo imali taj poraz od Amerike. Mm-hmm. To je onako bilo... Baš gorak onako bio, poraz. Da. Mislim, bile su u tom trenutku, su stvarno odigrale bolje i nekako uopšte nismo uspeli negde da odigramo našu onu igru, kao da su nas uhvatile nekako u svoju mašinu, ali eto, posle smo uzeli bronzu i negde... A dobro, svaka medalja je završili pobedom, uspjeh. Da, što je stvarno onako, mislim, moja prva olimpijska medalja, tako da meni stvarno nekako posebna, iako, eto, kažemo, svi ti uslovi nisu bili možda kako, mislim, meni su mm-hmm. pričale devojke kako je bilo u Riju i tako neke utiske i negde je falilo njima to, ali moje prvo iskustvo, tako da je meni da, sve, sve potamo. Da, ali mi nedostaje zlato s olimpijskih, na primjer. Pa dobro, ni tu nisi lo... Da, imaš vremena. Da, srebro, da. Srebro i bronze. Da, nadam se da će devojke osvojiti to dugo očekivano zlato sledeće godine.